Danska i Grčka se zabranjeno traženje takvih. Na evro ne uđe. Misli ću vam da se uđe. Kancelarija za mlade je u saradnji sa Centrom za aktivno društvo sprovela jedno veliko istraživanje, sve sa ciljem da se vidi položaj mladih u našoj lokalnoj zajednici, kao i da se uradi jedna velika analiza trenutnog stanja po pitanju omladinske politike u Kikindi. Ono što nam je istraživanje pokazalo jeste da je više od 70% lokalnog akcionog plana politike za mlade koji je bio predviđen za realizaciju od 2011. do 2015. godine, da je više od 70% aktivnosti realizovano i da su neke oblasti u većoj meri realizovane od nekih drugih. Lokalni akcioni plan ima 9 oblasti koje se bave problemima i potrebama mladih u našoj lokalnoj zajednici. Negde najviše su poslednje 4 godine radilo u oblastima aktivno uključivanje mladih u društvu, prepoznavanje mladih kao partnera i donosioca odluka, a ne samo kao učesnika određenih sadržaja, zatim radilo se dosta na volonterizmu, mobilnosti, slobodnom vremenu, zatim tu je i oblast sporta, kao i obrazovanje, pogotovo neformalno obrazovanje i edukacija mladih koji su van formalnog obrazovnog sistema. Neke oblasti su još ostale nerešene i to će svakako biti i prioritetne oblasti u novom lokalnom akcionom planu za mlade koji se trenutno piše. Kao i svi građani i građanke Kikinde sa oblašću zapošljavanja. Mladim ljudima je potrebna edukacija, mladi ljudi posle formalnog obrazovanja ne mogu tako lako više da dođu do posla, zatim tu je i oblast zdravlja, pogotovo kada je u pitanju mentalno zdravlje mladih i to su svakako oblasti koje će biti prioritetne u novom lokalnom akcionom planu za mlade za period od 2016. do 2020. godine. Ono što mladi definitivno traže, to traže i svi ostali građani. Mladi danas nisu više nesvesni. Mladi ne traže neke stvari koje su tražili pre 5-6 godina. Tada, pre 5-6 godina, tražili su svoj prostor. Prostor gde mogu da se sastaju, druže, da uče, da razvijaju svoje ideje i inicijative. Danas su mladi osnaženi, svesni su stvarnosti i ono što oni žele jeste da tako osnaženi dobiju mogućnost da se radno angažuju, da se upoznaju sa različitim profilima i da u slučaju ako nisu dobro izabrali formalno obrazovanje, da im se da mogućnost prekvalifikacije i dokvalifikacije. Trenutno je urađena analiza trenutnog stanja u svim oblastima, zatim analiza stanja kada je u pitanju sa jedne strane položaj mladih, sa druge strane šta su institucije i organizacije u proteklom periodu radile i koje programe su sprovodile za mlade. Sledeći korak je rad u radnim grupama, tada će se dobiti konačna verzija teksta lokalnog akcionog plana politike za mlade koji će otići u javnu raspravu i posle javne rasprave se piše konačna verzija koja ulazi u skupštinsku proceduru i daje se odbornicima na glasanje. Nadamo se da ćemo draft verziju završiti do letnjeg perioda, tada sledi javna rasprava i da ćemo negde do jeseni dobiti novi lokalni akcioni plan za mlade. Kancelarija za mlade je deo lokalne samouprave. Ona jeste nastala na inicijativu mladih Kikinde, ali je opštinsko telo koje se isključivo bavi položajem mladih u našem gradu. Od svog osnivanja do danas Kancelarija za mlade ima veliku podršku svih donosioca odluka sa jedne strane, ali i svih partnera, predstavnika udruženja civilnog društva, direktora obrazovnih kulturnih institucija i svih ostalih koji se uprave u bave poboljšanjem položaja mladih u našoj lokalnoj zajednici.
Ono što je nama bitno u narednom periodu, to jesu tri oblasti: socijalna politika, zdravlje i zapošljavanje mladih. Kada je u pitanju socijalna politika prema mladima, uveliko razvijamo programe zajedno sa organizacijama civilnog društva i sa stručnjacima iz Crvenog krsta, Centra za socijalni rad, i nadamo se da ćemo u nekom skorijem periodu doći do nekog zvaničnog rešenja i programa upravo za mlade iz ranjivih kategorija, za mlade koje imaju poteškoće u razvoju, kao i za mlade u riziku. Što se zdravlja tiče, Centar za aktivno društvo je dobio finansijsku podršku od strane lokalne samouprave kroz konkurs implementacije lokalnog akcionog plana za 2015. godinu, i za nekih nedelju do dve otvorit će se savjetovalište za mlade u našoj opštini, u kojem će raditi dve psihološkine, a ona će upravo biti podrška svim zdravstvenim institucijama u našem gradu. Što se zapošljavanja mladih tiče, trenutno razvijamo program radne prakse, osnovan je Centar za radno angažovanje mladih, lokalna samouprava je dodelila prostor centru i sada takođe lokalna samouprava je dodelila i milion dinara, obezbedila milion dinara za 2015. godinu, tako da se uskoro očekuje jedan konkurs koji će biti namenjen organizacijama civilnog društva i obrazovnim institucijama da radno angažuju mlade na određeni period. Takođe konkurišemo na različite programe, konkurse.